i Granskog sindikata prosvetnih radnika Srbije Nezavisnost. Povod je štrajk prosvetnih radnika. Na konferenciji će biti reči o broju škola u štrajku, o odgovoru Vlade Republike Srbije na zahteve sindikata, a vaši sagovornici ovim povodom biće gospodin Leonardo Erdelji, predsednik Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, gospodin Hadži Zdravko Kovač, generalni sekretar sindikata radnika u prosveti Srbije, gospodin Tomislav Živanović, predsednik Granskog sindikata prosvetnih radnika Srbije Nezavisnost, gospođa Svetlana Pucarević, zamenica predsednice sindikata visokog obrazovanja i gospodin Slobodan Brajković, predsednik sindikata radnika u prosveti Srbije. Ako se niste upisali u spisak prisutnih, ja vas molim da to učinite nakon konferencije i kad budete postavljali pitanja da zatražite mikrofon i predstavite se imenom i redakcijom. Ja vam se zahvaljujem. Reč ima gospodin Leonardo Erdelji, predsednik Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije. Izvolite. Hvala. Pa prvo vam se zahvalim što ste došli. Evo, mi smo danas zakazali konferenciju za medije, pošto smo imali razgovore, onda sećate se u vladi, od onda se niko ne javlja. Štrajk je krenuo i to ne može da zaustavi. Ministar ga je organizao, on može i da ga zaustavi. Ja ću da vam kažem situaciju koju mi imamo u 10 sati pre podne, pošto nismo jedno, neću vas lagati, negde oko 11-12 grada i opštinski odbor, još nismo dobili podatke, tek stižu. Znači, u 10 sati je bilo ovako. Ova koalicija koju mi nazivamo Ujedini sindikati bila je u štrajku 1165 škola. Ne bilo, nego jesu u štrajku. Od toga 654 u potpunoj obustavi i 511 koji idu na oni 30 minuta skraćenja, tako da oni će preći u ponedeljak u potpuno obustavu rada, tako da očekujemo, mi smo rekli i Dinkić predvidi inflaciju 10% pa bude više. Mi smo otprilike rekli tu negdje između 1000 i 1500 škola i to polako ide. Znači dobit ćemo još podatke u toku dana da bi mi izdali posle toga saopštenja tačan broj škola koje možda proveri i ministarstvo i policija koja se provera intenzivno škole koje su u štrajku, tako da će imati tačan podatak. To je kao uvod. Sad, da li smo mi nešto uspjeli na razgovor pregovorima, ja bih dao, pošto mi izvanredno funkcionišemo, to da vam kažem, da pozdravite i ministra i gospodina Pavlovića, mi kao koalicija izvanredno funkcionišemo, slažemo se i zajednički nastupamo od vrha do lokala. Imamo zajedničke timove za informisanje, zajedničke timove za zaštitu pravnu i međunarodne zajednice obaveštene o našem štrajku, pa da vidimo. Ja bih zato dao reč, ajde mislim sad da ja ne vodim konferenciju, ali u ime ove koalicije o nekim stvarima pričat će i gospodin Hadži Kovač i gospodin Tomislav Živanović, tako da smo mi podelili resore, mi smo sada vlada prosvetna u malom. Tako da kažem. Dobro, hvala. Evo, kao što znate, neposredno pred školsku slavu, u popodnevnim ili večernjim časovima, mi smo održali jedne poprilično nezabeležene u javnosti pregovore, ali za nas možda smo imali velika očekivanja, pošto se lično premijer pojavio na pregovorima kao vođa pregovaračkog tima u ime Vlade Srbije. Nažalost, gde smo bili pre tih pregovora, tamo smo i danas. Možda čak i dalje, jer očigledno Vlada je mislila da će kupujući vreme odgoditi štrajk, odnosno kroz onaj dokument koji nam je ponuđen, pretpostavljam da ste ga imali prilike da vidite, ako ne možemo vam ga dostaviti. Znači da sa dva maglovita obećanja i ispunjenjem onoga što je inače zakonska obaveza Vlade, to je isplata otpremnina i isplata jubilarnih nagrada i odlaganjem pregovora za april mesec, što smo mi odmah odbili. Preostali četvrti sindikat koji se pojavljivao u pregovorima, on je odbio i on je prešao na drugačiju retoriku i umjesto da sada tvrdi da su naši zahtevi nerealni i oni su podigli svoj zahtev do 18,5% povećanja. Ova tri sindikata su tražila povišicu od 24,5% i deo sastanaka je protekao u jednoj, ja bih rekao, neprijatnoj atmosferi gde se pokušali naši zahtevi učiniti apsurdnim, predstavljajući na način kao što to mi nismo ni tražili. Pa ću ja zato da ponovim. Znači, stav ova tri sindikata je bio da Vlada republička mora da poveća nivo izdvajanja za obrazovanje do nivoa koji je bio pre zamrzavanja plata. To drugim rečima znači za 0,5 GDP-a više nego što je to Vlada planirala u ovom trenutku. Znači,
to su upravo te 26 milijardi koje su fluktuisale u javnosti. Od svega toga ministar školski je pribavio, da tako kažem, nepunih 6 milijardi i ostala je priča o 20 milijardi i o tome kako mi vidimo utrošak tih 20 milijardi. Ovo je prvi put i ljudi sa terena i javnost su pozdravili jer su vidjeli da ne tražimo samo novac za plate, već da između ostaloga uz opravdan zahtjev za sredstvima za plate, najveći deo toga bi otišao na poboljšanje materijalnih uslova rada u školi. 2 sata smo pregovarali da bi jedino u zadnjih nekoliko minuta od strane specijalnog savjetnika gospođe Dijane Dragutinović dobili jedan pokušaj naznake o onome što smo tražili, a to je da se vlada izjasni u kom procentu je spremna da izdvoji i kolika sredstva je spremna da izdvoji za korekciju koeficijenata, odnosno za poboljšanje materijalnog. Na sve to prvi ministar, dakle premijer, je jednostavno sasekao kolegu Popovića rekavši da je diskusija njegova bespredmetna i da izlazi iz svojih nadležnosti. Znači u ovom trenutku, i vi ste dobili naše današnje saopštenje pod imenom vlada nikako da se izjasni. Znači iako već ova naša muka traje gotovo 3 meseca, iako je budžet usvojen, iako se već ozbiljno razgovara o rebalansu budžeta, u ovom trenutku niko ne zna koji su to procenti. Mi smo ponudili protokol vladi da potpiše u kome smo tražili da se izvrši u 2 navrata korekcija koeficijenata za 8 odnosno 9%, što bi zajedno sa onim povišicama koje očekujemo kroz cenu rada iznosilo na kraju, odnosno prilikom posljednjeg povećanja, veću zaradu za otprilike 1/4. Vlada na to nije dala nikakav odgovor. Odgovor naš je ovaj štrajk koji se razvija veoma dobro. Kao što ste vidjeli, preko 1100 škola je, odnosno 1165, jel tako, koji su nam dostavili podatke u ovom trenutku u nekom od oblika štrajka i sasvim sigurno da će najveći deo ovih škola u ponedjeljak biti u potpunoj obustavi i da će ovaj broj biti znatno veći, pošto je i 4. sindikat najavio protest za ponedjeljak, a i kao što vidite u javnost su izašli, sad više nismo neznalice i nerealni, sada su i oni sa veoma sličnim zahtjevom kao što smo i mi izašli u javnost, znači ipak smo mi bili vrlo realni i samo tražimo ono što je bilo za nas. I da kažem ovdje, koleginica meni sa desne strane, znači je predstavnica jednog od reprezentativnih sindikata koji nije pozivan u ove pregovore, iako ima urednu registraciju i uverenje o reprezentativnosti, da bi pokazali da se ovome našem, dakle, pokretu pridružuju i ostali sindikati i ona će govoriti posle kolege Tomislava, čini mi se po redu, kako je i najavljeno. Žao nam je što nije njihova predsjednica s nama, ali mislim da će to i zamjenica da kaže sve ono što bi čuli od gospođe Bojković. Hvala. Reč ima gospodin Tomislav Živanović. Izvolite. Hvala. Ja u principu ne bi nešto ponavljao što su prethodnici rekli, to je zajednički stav i od toga nema odstupanja. Ono što treba poručiti vladi da im ništa ne pomaže da trči, trebali su da krenu na vreme. Oni nisu krenuli na vreme i evo tu je gde su. Da su krenuli na vreme, pa u novembru da smo se dogovorili, verovatno ne bi došlo do ovih i ovakvih stvari. Trenutno smo u situaciji da se držimo one narodne ne spuštaj štit pre nego što si utvrdio da su prestali razlozi za njegovo podizanje. Mi smo podigli štit i nema spuštanja dok ne budemo završili ovo u korist obrazovanja Srbije, ne u korist samo prosvetnih radnika, obrazovanje Srbije, jer obrazovanje Srbije je na kolenima, a ako nije i niže. Molim vas, pa ako tu ne postoji kraj. Vlada nam nije ponudila ništa, ali trenutno imam osjećaj da nam je ponudila limun. Naterat ćemo je da i sama napravi limunadu od koje beži i onda ćemo zajedno da je popijemo, jer jedino tako možemo izaći na kraj kad se radi o svemu ovome. Neprilike su nastale onog momenta kada se mi menjamo, a vlada ostaje ista.
znači primenjuje iste metode i misli da metodama od juče može da uradi današnji posao i da ostane i sutra tu. Mora da joj poručimo da svet se menja, morat će i ona se menja ako misli da bude na tom mestu. Od ovoga nema odustajanja. Ja očekujem da ćemo u ponedeljak kada imamo jedno 1100 do 1200 škola sa potpunom obustavom, a nadam se da će kolege iz Sindikata obrazovanja Srbije da se pridruže u toku sledeće nedelje i da i oni krenu i na taj način da ovo bude najveći štrajk koje je ikada organizovalo obrazovanje Srbije. Jer sada je lopta u dvorištu vlade, u dvorištu ministra, pa neka vide kako je. Ono što treba da poručimo jeste da prosvetni radnici nisu u obavezi da budu bebisitarke, kako je to Tanjug rekao, ne znam odakle im to. Prosvetni radnici ne treba da čuvaju decu, oni treba da se pojave u školi zbog razmene informacije i stavljanja do znanja da su oni u štrajku, a morat ćemo, nažalost, da kažemo roditeljima da se obrate za čuvanje dece gospodi iz vlade. Hvala.